Kad sam ja išao u osnovnu školu, tada je bila samo jedna albanska kuća, a sad je skoro obrnuta stvar. Otišli su Srbi, ostalo je nas vrlo, vrlo malo. Retko da sreteš Srbina u gradu, vrlo retko. Nekada nisam mogao da zamislim da prodam kuću. Nekada, dok sam bio mlađi, ali sad sam ostario, ne mogu više da radim fizički ništa, ne mogu da orežem voće, ne mogu da pokosim travu i onda smo odlučili da prodamo kuću. Imam pritisak, evo skoro su mi razbili prozor. Ušao u dvorište moje, uzeo ciglu moju i prišao blizu kuhinskog prozora i direktno u prozor. Oba stakla razbio, preplašili smo se, mislili smo zemljotres neki. Kad smo došli do kuhinje, kad imamo staklo, sud po podu, znali smo na šta je u pitanju.